O, šta ima momci, kako je? Evo, života. E, dobro, dobro. Vidi nene, vidi nene. Nermine, je li ovo poznato lice? Selam Nano! Kako je neno? Evo, dobro je, kako ste vi? Šta se radi? Evo, čuvam ovce. Evo, još pauze na pet, neće ovo. Hladavine, da vam ćemo pozirati. A? Šta je rekao ja? Kaže, kada omatoriš, čuvaj li djecu ili lovce? No, nemaš izbora? Ja. Evo nas, još smo u Kula gradu. Samo što smo krenuli od Senade. Selam, Alik. Alik, selam. Šadi? Mejruša. Mejruša? Ja. Je to pravo ime? Ja. A prezime? Povlakić. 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 Ja, ja. Mejruša pla... A ja imam čirku, pa je tako tepam nekad Mejruša. Eto, vidiš ti to. Ja, pa ja. Mejruša moja, šta se radi? Pa eto, čuvam ovce, svašta, šta god, ko hoće to radi se. Dobacila si gor, kažeš, kad čovjek ostari ili čuva ovce ili djecu? Ili djecu, ili djecu. Kad čuvaj gdje neno djecu, čuvaj gdje ovce. Pa što god je ne mereš, moraš. Ja. E sad, ako nemaš djeci, moraš ovo, ili kako? Pa ne moram ako ne mogu, a kad mogu, šta ćeš u gori? Moraš pomoć malo nešto. Mejruša moja, lijepo ti je ovo stado. Ovo je mog Rame. A tvoj Ramo je? Sin me. A sin, ne mislim tvoj Ramo, sin, Ramo. Ja, sin i snaha i to su njihova, ja samo sam sa njima i pomožim im. Ja sam mislio kad si rekla moj Ramo, mislio sam na čovjeka da je. Ja, neću im dobro. Mislio sam da je čovjek pitanje kad si rekla moj Ramo. Aha, nije, nije, umro mi je čovjek, umro mi. Kada? Umro mi. Pa imao 6 godina. 6 godina? Mm-hmm. Koliko imao godina? Pa imao 72. Maša, lijepe godine ima. Pa eto, čovjek obolio. Je puno stariji od tebe bio? 4 godine. Ovaj, 4 godine sam. Ma ja, on je obolio, nije imao ni 40 godina, stagirao se i onda... Jel, pa jel se patio? Pa još, uf, tolike godine, do skora je živio, kako je prije 6 godina umro. Da, da. Valjalo je to prebrati. A šta ti reći, imaš Ramu i koliko imaš djece? Ovo mi je sin Huso. Aha. On je u Njemačkoj, a ono je Ramo, on je od... A ovo su im kuće njihove, a jedan je u Australiji. Jesi ti bogata? Ovo je Husna kuća, ona je Ramina, ona je u Australiji, ono mi je Šćerkina, eto, sve poredala ih budi. Mašala. Sve. a gdje je bila smještena tvoja? Moja je bila, ova je bila nova, a ovdje je bila stara djova. Stara, je. Prije rata, prije, pa se ono tebe, sve kako se zvao muž? Abdullah. Tebe, a tvog Abdullah. Ja, i bila su djeca. To je sve se radilo, svi zajedno. Da. Ja. Aha, aha. Oda on imam dol vikendice. Ne, da dođemo, jel? Ništa, dok mi još obiđem, dok snimamo, moramo ih u Husu naći. Huseina, Huseina. A evo Huseinove kuće. Ne daju ni da tepam, kad kažem Husu, rekao da potepam. Evo vam, ovo je Huseinova kuća tam. Ko je ono gor? Ja, ja. Ko je ono gor? Ono mi je zova. Koliko njoj godina? Biš vam, 80 i 2 i 3 godina. Starija od tebe? Muf, joo. Pa vidiš to,
to ode mogale s nama promuhabetit malo? Neće ona, ona to, on je sin u Americi pa ona to neće. Aha, ona se to čuva, jel? Ja. U mene te ovaj mi je. Da se neće svidit kome, jel? Odošli u Mekinju, odošli dođe s tim vikendicem. Aha. Ovoj Roma, on sprema kosacu da počne kositi. Da. A onaj, uče doli ima vikendice, imaju doli onaj, kad ovaj put goran prođe, pa doli ima ovako, skrene se i pravo vikendicama ima put, imaju doli vikendice tri. Koliko je stada, koliko ima krva? Joj, ne znam nije. Ozbiljno. Ne znam, Boga, bo ima još tale. Ima još? Ima janje se janje, jednog govna velikog, ne smije da pustimo tuče ove, vežemo ga, petljamo, eto. A kolika su unučadi, su narasli? O, unučadi su sva velika. Pa zato ovo čuvaš, ne ja više djece imao? Ne, ima, idu radi. Jel de? Ovdje imam dvoje unučadi. Radi, jedan radi u kafiću, a cura radi u robnoj kući u marketu. Ja? Ovdje čerka, o tem snahe. A da mi kaže, jesi još uvijek nena ili ima još činova? Imam, ja i prenena sam. Jesu. Od ovoga sina što u Njemačku ima dvoje unučadi i to sam prenena. I ti si general sad. A imam jednu ova što mi je čerka, ona ima čerku u Njemačku i tamo i ona ima kuću se kupila i tam rodi, eto. Cura ide na kuti. Idem, no. A, obiđeš svijet? Ma, išla sam ove godine 2,5 mjeseca, ali on bila 3. Odim na njima, ove godine neću. Gdje je najljepši? Najbolja svoja kuća. Jel da je? Lijepo, gdje god odeš, lijepo ti je. Ma, ne mere ti biti bolje, ali opet svoje. A odakle si rodom? Iz Lumine. Znači, nije ovo tvoje rodno selo? A, iz Lumine, tam Lumina. A koliko si dugo u ovom selu? Fosko znam, ne znam li joj. Nije zar. Pa sin mi preko 50 godina ima najstariji. Ja. Pa ja, preko 50. Hoće ovaj dobro me snima, ako ne, prutam ću te. Prutam ću te. A gdje vam je ona? Je li to onaj sa onim bodljama, nije? Nije, u kokih bola bolce bolam. Pa ja se ti ne sjećaš mene na ono? Pa, podavno je bila. Ja sam onda bio gore u kući. S onom curom, jel da? Vidiš što je lijep. Ja, ko momci, ko momci. A ja. Ma kakav momak i on je otac. Ma neka, ne bude zdravi živ. Ne imam momak više. Ma neka. Neka, samo nek se zdravi živi. Moramo, sad je god dođem radi žena, govor da nismo momci. A, pa ja, ona će reći, šta to, tako radite vi po selima. Ja, znači moramo na glas da nismo momci. Moram ja. Eto ti moja djeca moja. A jel ih moraš čuvat? Hoće uzijan? A on pa hoće, ja šta bo, ne mreš ti pustamo to. Drugo je kad zagrođeno neće. A nemaš nigdje, jel zagrođeno? Imam doli, gdje su nam vikendice doli imam zagrođeno, ovdje nemam. Pa malo snaha posolila solom da ona je u pasu. A, pa ja. Bolje nego da se onaj trimerom? Ma pokosimo i trimerom, pa opet, odu i dole, sad ću one slećati. A ima dolgo provali, nije? Nije, nešto je nešto, ovo ja njevim šuti, boli ga noga, man. Aha, šepa malo. Ja, boli ga noga, boli. Možda mu treba onaj sprej za ono. Ma ja, bol... uzimamo i sprej, bolan, uzimam sve mokro, ovo sada ove kiše. Ima svega, mokro, ja sad jutravi. Mokro. Ja. Hoće u kurbana ići šta? Hoće ja sad doći, kogod uvođi. Ima kurbana, ima dosti. Jel su počele narudžbe? Pa eto, počele su narod kupati. Ima jedno 5-6 naručenije. Pa znaš li ti cijene, ako tebe sad ko pita? Ništa ja ne znam, ništa. Ja sve tu, huso je. Rama, sve to. A huso, evo ovo je napravi se vikendicu tu. O tu nije vikendicu tu za garaž. Se napravi huso. Bolja garaža nego nečija vikendica. Kakve su njega vikendice dole. Onaj garaž, nimo gdje kula, pa turaj gori. Sve to patinke. Snimaj. Ona je naručila kad je onda dolazila ona Dijana. Ona. A ovo je? Snaha mi, husina žena. Snaha, Ja, snaha. U nje su imaju unučade. Nje zna, imam preunučade. U nje dvoje unučade. Sin i čiji ima dvoje unučade. Znači ti snaha, ko sa kćerkom? Uf, nije to sve isto. Ne. Ono koja rance, kakav? Ma, ja, brate, ispričamo se, išugamo se. Kako si to rekla, išugamo? Ja, išugamo se. Ne, salimo mi se. Nije, nako mi to. A de, evo me Iruša da te pitam, i ti kad si došla? Ja. Jel bila svekrva, jel si bila snaha? Jesam, bila snaha, dugo. A znaš zašto, hoću da snaha čuje što ću pitati. Nije problem, ali hoću ja Merušu da pitam nešto. Merušo moja, ja. Jesi li ti došla spremnija ili je tvoja snaha došla ono, da znaš recimo više, da si znala praviti? Ma zna se, svako zna ako kuhati i prati rod.
Svako zna. Zato što je razlika između vas, ti si ovdje starija od nje. Ovi znala ona sve. Sve znala. Sve u mene snahe znaju kad dođu i napraviti, poroditi, ukuhati, pojesti. Pa joj sam, Boga, otac je progonio ko kroz iglene uši. Prije što se udala, morala sve naučiti. Sve. Pa tako se sve nauči. Pa vidi, Mirušo moja, snimam one žene, njene, majke, ja. Starije, mlađe od tebe. Ja. Kažu, nisam znala ništa, sve me sve krva naučila. Ma kaki, morala sam naučiti od matere sve. E sad, do duše, bilo je žena, rode se, ono, ostanu mlade, bez majke, pa se ono, kad udaj, ne znaju, ja. To je bilo. Nala sam, e, u mene snaha ovo, ona je svoje cure pročerala, sve živo znaju, a i ona. I on je sve živo, on je tamo Njemačkoj. To ono kaže, kroz iglene uši ja, pročera. Ja, kroz iglene uši. Ja, moraš naučiti sve. On je su Njemačkoj, sin i snaha, tam svi. Ja. Tam su, a u mene, evo moje ovdje snahe, samo što ovaj sin nije bolno zdrav, on je možda čerpan i dobar. Ne mi kaži malo, ko tvojih da je živ iz tvog sela? Braći je se stara. Oj, samo imam jednog brata, tri brata umrla. Stariji, mlađi? Mlađi, svi mlađi. Najstariji mi ostao, on je stariji od mene. On je živ, a ono mi mlađa tri umra. Jedan umro. Nije. Što ih tjeraš? Otiće mi gora. Aha, bojiš se nećemo stići, jel? Pa odošli, oni će gore, preko puta gore u njivu zove. Ali nek malo posudi. I onaj... Eto, braća smo pomrla, otac umro, mat umrla, čovjek umro, to sve u jedno 5-6 godina. Da. Sve, ali to je dobro. Od čovjeka je imao ono ovdje braće ili koga? Imao on braće... Amidže, to je djeca. Tamo, to je to, tamo su oni, kod džamije. Lako iza krine, jel? Kod džamije tam. Koji je džamije? Ovi do, a oni Anam nabuno, dolo nađe iz škola. Ja, je li to tam prva, stara, kako? Ja, stara, stara. Stara, džamije. Ovaj, tamo su oni, ali ne ima, svi si oni pomrli, samo ima jedan još. Ja. Sve to, znaš, kao mladost umri, bo ne mri se matora. Mislim da mene prutam ovim da bude vas ne bilo. Da bude vas ne bilo, maka mi je pruta. Ja bo, maka da mi je pruta. A gdje si bila Mirušo u periodu, ono, 92-95? Tamo, kod Kalesije. Kod Kalesije, jel? Ma, zove se Jajiće, zove se. E, znam, pa onda bio sam. Daži Vinica smo tam išli neko selo vodili. Bio sam, snimao sam Jajićima, ja. Bio sam. Išla, tu smo bili dugo, tu smo bila djeca na toj liniji, pa onda. Da, da. Odošli ovaj što je u Australiju, ode u Njemačku, ovaj mlađi, ovaj što je ovdje, on je ošao u Njemačku, ramo samo s to. A kada ste došli ovdje? Pa, Boga, mi smo mi došli, hajde se moglo vraćati. Smo vratili, ali vjeruj da donacije, samo što sam ja imala na ovu kuću, sam je u Njemačku. Ja. Ono, eto, ovo sve napravilo od sebe. Nije me zao, Aziza što je napravio ovaj što je u Australiji, on je tam. Ali znam, rame što je vodi, pa ne da došlim ni onog jednog klina. Ni jednog alohom. Kamol da, eto, pala lijepo, alohom, ja sam kuću napravio, ja. Opet ne stidi se. Kad kažu, no, hvala, pa nije mu trebalo. Eto, trebalo je tada, ali, eto, hvala Bog, ja, eto, ovo malo ovčinja, ovako skuplja, za Bajram prodao. Boga mi ona leže. Ona leže. Nije dobro nešto. Prečeraju, haman uvijek. Šta sumnjaš? Hatreta, ovaj Žmiro leže. Nešta, ili ga noga boli, ili je prečerao sinoć mitom. A ono ti je snaha, jel? Aha. Uh-huh. A ona je prošla sa njima, pa nije potjerala. Pa ona je potjerala. Prošla tamo u naske štava. A to ti je snaha? Aha, snaham, romina žena. I eto ti, šta ćeš sad, hajde. Znači, nije sad, ja sam onako malo, hajde kad se našao, znači vi stvarno sve zajedno? Sve. Zajedno smo mi, mada ja živim, no, spavam u ovoj kući što je u Australiji, yeah. A oni su on viću, hajde mati, gora mu neću, najrahatniji je svako u svome. Jedemo, pijemo, ona meni pere i čisti sve, ali ja sam... Dole spavam i... Znači, nafakali si sa njima. Dobro, pola lijepo, malo njima pomognem, oni meni, kad me boli, opet oni priskoči. Eto. Ja. Mamo ovu čerku i nju, i ona... Ostao u Njemačku, imam jednu čerku, imam tri sina. Kad si se udala, kakav je život bio, se radilo ovako od stoke, od zemlje? Ma, i do nas rodimo. Imamo penzije, nema penzije. Nije znači radio u firmi čovjek? Radio je i razbolio se i više nije ni radio, ni šta imao, ni ništa. Mama penzije, ne imam, imam pola Bogu u svoj djecu. Imaš ti svoju na faku? Imam na faku, imam ja. Moju dječicu. Ne može ti niko ukrasti? Ja, oni meni pomognu, oni meni... Kako eno i do, prelazi u ulicu. Eno, odošao. Vidi došao, prešao. Da će on dolo ti svi. Je li to ta njiva dole, jel? Ma nije, mislila sam, moram da odim, hajde neki gdje hoće. Ja. Pa neš ti odeć za njima, to će snaha ići. Ne, ne odbijem. Hajde za njima. Hajde, ustaj, hajde. Jad je puno mitala. Aha.
Moraš njim hvatati, a idem kamar, ona je kisele vode. Nek si ima, pazi da ne ugaziš, imaju ove njihove, njihove nagazne. Ajde, šta ću sad. Ja. I ona, e, tako ti, odošao, odošao na me do. To sve sliječi, jedno po jedno. E, gdje da vidim taj prut? Treba će im poslije. Znači, ako ne bude slušao. Eto, ako vidiš ti. Joj, da Bog, da te Bog pomogu. Odošao. Očistimo mi ovo, pa ona bude ko parka, ali nema reći. Kako ono kažu, ne, ono kažu, nahajrte, jel da? Bog te pomogu. Ja. I eto, tako ti je, moja djeco. I tako. I celom im kogod ne bude gledao i čuo i vidio, postavljao mi sam narod. Kogod me zna, eto. Kogod zna i ne zna. I ko ne zna. Ja. Kako ti je tam bilo da te pitam u Jajićima, jel ima komšija da se ono posjećuje? Ima, to... ima, dođu i sad, dođu, Boga. A i mi smo njima bili, bili smo desna ruka, što god treba, suradi, hajde. Jel da? Onda bile me snahe mlade i ova je bila u Jajićima, kad je bilo ratova u Oštru, sad ode u Oštru. I tamo je narod vrijedan, sve drže one krave, stoke, farme. Ja, ja, i hrade, joj, što su narod, ne mogu da pričam. Da se ne ureknije. Drndo si za ručak, jednom po jednom. Ja? Pa nisi imao, došlo si nemaš ništa. Ja. Hoćeš da hladiš dol, Hasreta? Hajde, evo, sad ću opet pomoći. Evo prut, evo prut. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Evo tu dolo igrao išta neko? Ima, ima, bilo je sve kad je bilo djeci. Jako ne ima ni djeci. Pust. Ne ima, vidi, zarao su sve. Ne ima. Ha, djeci, ne ima, ne imaš ništa. Hajde, hajde. I eto, tako ti je. Hajde, odnosno, kutu snimu. Hajde, samo malo tebe snimim kako radiš. Hajde, hajde, odnosno. Ej, nešto da tu nizbrdo. Neću, doko asfaltom, gdje ću udija satarujem. Pa zato li prepada mi reko, nije valjda da si sposobna tu. Pa kosima mi, ali neću, mogu kakvi mi paš. Nije valjda da i ti uzmeš kosu. Kosim, ali ne mogu sad, nisam dobra. Nisam dobra, kosima, što god ovako žara, ako je sad to malo pomogne ima. A što ti je, ovdje ti mirše nešto lijepo ima. Da nije lupa, ne znam. Jo rano? Jo prošlo ono? Ne znam. Cijete prošlo, jel da? Nema, nije. Hajde, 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 hajde. I eto, tako ti je, djeco moja. Snimaj više ovo što ostalo, oni dole odoše, a i ako modu otićem u šumu tam. Koliko ti reći imaš pravunčadi? Dvoje. Dvoje. Dvoje imam pre unučadi, ono... Unučadi, samo se zaprkoješ, ti si šeitanska majka. Ko ja? Ja. Nije, nego vidiš šta mi kolega kaže. Zaboravio se, kaže, slikat nejenu. Evo, rekao ima... Pa nemoj mi puta makar. Pobjeće nam, kaže, vidiš, on se sekirao. Čekaj, da tebe i njega jedno napravim, čekaj. Vidi ga što pozira, vidi. A, lopo. Veći ne od mene. Veći. Jesi teži do duše. Ja. Eto vidi ja uminu. Eto ti meni. Eto ja uminu, jesi vidio? Za težinu nije dokazano. Težina još nije dokazana. Evo viš, Ivan će napraviti jednu fotku sa snama. Eno, ne slika je ove lipe, a neka on bude pod lipama. On? Ja. Kud je on fotogenča? Nekakav je simpatičan. Ja. I eto, eto ti odnete čeka. Meni. Eto tu, tam. Ha. Vidi, vidi šta uradi. Ja. Ah, Mirša, ah. Eto, vidiš dole, ona je sada odošla dol, pa će ona je malo pasti, opet odošla dalje. Tam bi hajte za mnom, da se pametni kad budem čuvala ovce, pa kopala i radila tako. Gdje ti meni reci, kad ćeš ti njih da mi dođem pomoći? U, ne, sad bi ja to pomoći. Ne, ba, kad ćeš šišat? Ošišane su. A ko im šiša? Roma. Ej, mislio sam da to ti radiš. A kaki, ne mogu joj, ne vidim ja. No, ozbiljno. A, Ramo to šiša, Ramo radi oko njih, mora me pogledati, ona meni ne obježe, mama, a dule ona. Ništa, eto onda. Obječe ima, ona prikazana. Hej, Hasreta, uzmi kisele vode onoga žmiru da napojimo. Hajde. A laj manet. Hajde, laj manet, hajde da vam bude sretno. Hajde. Ne mora rekao šta hatert? Uf, šta ću hatert? Pa dešta, ja znam, možda sam to omeo puno. Ma ništa ti odio ja, eto, hvala vama, ti zdravi i živi puno godina. Mi naleti smo. Haj, neka, dođi. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog?
E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine. Komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, a i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.